U 400 ml tople vode stavljamo 1 kašiku soli, sve promešamo kako bi nam se so otopila. U posudu za mešanje stavljamo 700 g mekog brašna. Dodajemo vodu i so i 2 kašike ulja. Zatim varjačom sve to mešamo. Pošto promešamo, mesimo testo. Mesimo sve dok ove suve delove potpuno ne pokupimo. Testo nam izgleda ovako. Posipamo sto sa malo brašna, a zatim testo vadimo na površinu i tu ga dodatno mesimo. Testo nastavljamo da mesimo između 5 i 10 minuta. Brašna vam više neće biti potrebno, samo onoliko koliko smo stavili u činiju i jednom posuli so. Koristila sam brašno meko tip 400. Umešano testo treba da vam izgleda ovako i sada ga delimo na 8 delova. Svaki ovaj deo oblikovat ćemo u lopticu i staviti na tacnu koju smo posuli brašnom. Kada poslažemo sve loptice testa na tacnu, stavljamo preko kesu ili foliju, preko kese ili folije stavljamo krpu i ostavljamo 30 minuta da odstoje. Za nadev nam je potrebno između 700 i 800 g mlevenog mesa. Dodajemo 1 kašičicu soli, pola kašičice bibera ili po ukusu, 50 ml ulja, 1 veću glavicu ili 2 manje crnog luka, sitno iseckano, i između 150 i 200 ml mineralne vode. Sve to rukom dobro izmešamo. Uzimamo jednu po jednu lopticu i razvlačimo je u krug. Razvlačimo otprilike prečnika 20 cm i stavimo sa strane. Ovako ćemo uraditi sa 4 loptice. Uzimamo prvi deo testa i premazujemo ga uljem. Preko stavljamo drugi deo. Pa opet premazujemo uljem. Treći deo. Opet ulje. I preko stavljamo četvrti deo. I četvrti deo premazat ćemo uljem. Ovako premazano testo stavljamo na tacnu ili na neku dasku i ostavljamo da odstoji dok mi razvučemo preostala 4 dela testa. I drugi deo prebacujemo na tacnu. Preko ćemo staviti kesu ili foliju kako nam se ne bi sušilo. Ostavljamo ovako 5 do 10 minuta da odstoji. Radnu površinu premazujemo uljem. Uzimamo ovo prvo testo koje smo naslagali, pa ga polako rukom razvlačimo. Možete i ovako. Nije ništa komplikovano ni teško, slobodno polako rukama vucite u krug. Možete i ovako da podvučete ruke i da razvlačite. Kako god da je vama lakše.
Kada razvučete otprilike na ove dimenzije, onda još vrhovima prstiju istanjite ove krajeve. Preko stavljamo pola nadev. Pošto stavimo nadev, uvijamo. Ove krajeve možete da otkinete i ne morate. Sad sve ovako uvijemo, malo stisnemo i ostavimo sa strane da malo odmori. Uzimamo odmah drugi deo testa i postupak ponavljamo. Uzimamo prvu pitu i razvlačimo je na prečnik pleha koji smo pripremili, ovaj 28 cm, možete koristiti i 30 i 32. Isti postupak ponavljamo i sa drugom pitom. Obe pite premazujemo sa malo ulja i uključujemo rernu da se zagreje na 220 stepeni. Za to vreme ove pite će da odstoje. Rerna nam se zagrejala, nosimo ih da se peku, možete da ih premažete umućenim žumancetom i ne morate. Pita nam se ispekla, vreme pečenja je oko 30 minuta, odmah ćemo isprskati sa malo vode. Pokrijemo krpom, ostavimo malo da se upari i prohladi.